Sveti Sava putujući dođu jedno selo, gde je po svom običaju poučavao narod. U jednom razgovoru reče seljacima: Vala ove godine će biti velika nerodica, rodiće, ali će grad sve uništiti. I Sveti Sava ode dalje. Sad neki seljaci stanu razmišljati u sebi: Kad nam svetitelj reče da će biti nerodica, nećemo ništa ni sejati. A zašto bi sejali i mučili se, kad nećemo imati nikakve koristi? Drugi su pomislili: Božja volja. Ako i bude nerodice, Bog je tako odredio. Mi ćemo zasijati kao što smo i do sad, pa šta Bog da. I zaista te godine pade veliki grad i satre mnoge useve. Oni koji su zasejali, grad im je uništio veliki deo, ali ostade toliko da se mogu prehraniti dok nestase novi rod. A oni što ništa nisu zasejali, jeli su stare hrane dok su imali, ali to brzo potrošiše i ostaše bez ičega. U tom najde Sveti Sava, pa kad saznade šta su ovi uradili veče: Ama braćo, ako sam vam rekao da će biti grada, nisam vam rekao da ne radite, jer je opet sve u Božoj ruci. Radi pa ćeš imati.